Pitanje organa, znači za afirmisanje dekadaverične transplantacije, jer se na taj način spašavaju nekoliko života. Od potencijalnog kadavera, dva bubrega, jedna jetra, srce, pluća, mislim, zaista mnogo života može da se spasi. Da li vi primećujete da ove akcije koje se pokreću po pitanju donora organa, da li daje neke rezultate u praksi? Još uvek su to minimalni rezultati, da bi mi bili makar malo zadovoljni. Još uvek to nije na nivou onoga što bi trebalo da bude.